Senat kad čekam. Hafizbegović. Nije Hafizbegović, Hafizović, ona, svi smo se... Ovaj što vodi emisije tamo, onaj... Ja, onaj što mi je žao što je stao rat, jer on je ono, Vox Populi, to, njemu je žao što to su ti ljudi koji naš profitiraju ratu i on je pola osam i on na dnevniku, majka i to... Da, on, da, da, on je opasan, opasan. Mislim, mater, opasan na TV. Mater svoj je opasan. On se dobro najebo majke, vas da mu jebe mater. Ovaj... uveo mi, ja da imam sina od godinu dana i on uvede veliki divni čovjek prepodobni, a to je rat televizija, jer je on imao centralni dnevnik, jer on ne može na Hajatu, a ja sam na OBN-u imao periferni dnevnik i pravio parodiju na dnevnik. Dakar, na dnevnik kao pojavu našem drugu, jer i dan danas da. U jugi dnevnik najgledanija emisija u svim državama. Znači je bote, jer smo nikad evoluirali. I ona prvi zemlja naš kao ovdje, kravata bila dole u Gačama, Češka je maja, znaš, se ne vidiš nikad šta je dole, koliko znaš da imaš, on vode ovdje u dijelu, ne može što koji mi. Ono koji mi, ko znaš šta imam dole. I on je to, a tada majka mog prvog sina je onaj stilista, make-up artista, ona ga je napravila za taj, napravila ga, načitala, pospremila za fotoshooting, za ovo, on je uvede ovako, jebo mi mate, uvede kaj ti i onaj tvoj, i ono to, tvoje dijete nešto imati iz kifle. A mom lavu je godinu dana, jebem li mu, sve mu jebem, ti i ti izmijed neću. I naš, ovo ispos, ja zahvaljujući bratu Čele, Hmetli Čele, Ismetu Raj, Fikret, ovo, ono, inače bilo mi je to, mi je bilo, baš mi se ne jebo maj. Jer sam ja imao u sklopu emisije varijantu, onaj, hoćeš, nećeš, kao I bet you will varijanta, znaš, ono, kladim se da onaj, ta zajebancija, i frer kaže, evo, 20 maraka, ufa, trebu za dupe. Ili ne znam, imalo ovo, su, znaš, ili freru, niko nikog nije pipnuo, ali on je to mi ga tu valio. I ja sam, jer sam ja 6 mjeseci nakon toga, moja ideja bila, ovaj, 6 mjeseci nakon toga je ovaj frer ubio frera koji je prodavao one slavine pipe, oni. Kaj ova pipa ne radi, kaj frer radi, bolim ih ono, kupio se, šta ja sad ovo, pa kaže, ali došao u kuć, namjestio, ona ne radi. Ma kaže, što me briga, kaj sad izradi utoku i sada. Zbog 10-15, koliko je ta slavina, može česma ona. I ja hoću da ti kao, gdje živiš ti, evo za 20, kao je frer, hoću ja za 20 maraka. Znači, evo ti 100 maraka, da, ubij čovjeka, on će ubiti čovjeka. Znači, društvo u kojem živimo, bolest, nema veze. Ali on je to, da, i na kraju ja sam dobio 6 mjeseci uslovno na 2 godine na zatvor, kao maltretiranje nad ženama, ja bi se koga pipnuo, niti je koga pipnuo, nego ja sad, ali nema veze, jebo to, ne jebom se majke, šišmiš ovo ono i ne veze onaj, tu sam tad prvo i onda kad sam bio 24 sata upravnih pozorišta mladih u Novom Sadu, kad su me urnisali, to kad završio na dnevniku pola 8 RTS-a ovaj, i društvo dramskih umjetnika Srbije, čiji sam bio član od 98. On kao, to je skaradno, a ja njihov član, kao, kako on ne zove da sam glumac, ma napišite se kurit. I tako dalje, tako da sam više puta bio na tom. Ali dobro, to je život, i poslije smo isto, ali kasnije svaki put je sve manje i manje je bio moj, ono, naš, vande, navikneš na budale, to pro, kao što sad koliko ljudi je prošlo kroz to, to je, ko je prolazio kroz to zna, to su ozbiljne stvari, ono, nagazete, nagaze, nagaze. Sam, ja sam bio na pragu, ja sam bio na pragu da odustanem. Da, da, nagazete, ozbiljno te to... A kad pređeš taj nivo? Pa ja jebi ga, i, ali to traje par dana i idemo dalje, znaš, ono. Mene su zvali jer ja sam prvo kad je tija taj Mika Aleksić, kako zove onaj učitelj glume. Učitelj glume, da, Mika. Ja, mene ja. Taj dan zovu kao, šta je ovo naš, ovo, ja kajem polekcije, ba. Ne možete staviti čovjeka pred streljački vod, stani, ba. Ne možete to, ta, ja sad, ja, to je kod nas tako, flup, go, i ti si gotov. Nema, stani, mogu ja nešto reći. Šta, ne, ti odmah, ali ja sam htio da kaj, ja, moj por, ne, ma kak je on te sasijeku, urnišu te ubiju. Nije dobro to, znaš, to je ono, i ta koliko je ljudi završilo karijeru, usrali im se u život, u karijeru, na kašku, znaš.
zbog nekog stava, gesta ili loše pro ili jednostavno to tako potkače i to, to tako krene, znaš. Ja sad ne znam, uopšte neću da razgovaram, zna, jer nije šta ovo, ono, to, ne treba, ne možeš ti, znaš, stavite, razvukute na sve strane i vrlo zajebano. Ne do Bog nikome, zaista ne želim nikome tu vrstu zla kroz koju su mnogi prošli. Da li prolaziš i danas i ti i svako ko je u javnom ovaj, u tom svetu, prolaziš i ti kroz to neko, tu neku vrstu nasilja, ajde da tako nazovemo, da mi nismo pičke od ljudi, da kažemo ej, kao trpimo nasilje pa da kukamo, ali na društvenim mrežama gde su dozvoljeni komentari, gde sve tu... Ma napišem se kurca, šta ja imam, jebo pap, kako da ja imam, nedavno mi je to, naš, ima, jebem li ti, kako bi im jebeo mater, naš, tim šišmišma, po tim anonimnim imenima nekakvim, nik ne, nešto, neke karne, pa ti, znaš, ono, porodicu ti nagazi, znaš, ono, pljujete, tu ja, ovo, u meni možeš pričati što hoćeš, jebem se ovo, znaš, ja sam prošao kroz to, možeš pričati. Na porodicu, psila, kad je ali to, kad to ću ti jebat, mate, tako zi ovo, majmuno, znaš, u nećemo djete imati za kifle, ali tim riječima, šti lud, ko si? Spomenuo si taj reality, ja to nisam pratio, ali normalno da je svako ispratio ta dešavanja tamo, tih godina, to je negde, koje su to bile, kaj si bio, 2008, 2009? Ma ne, ja, kad je a to? A ti si imao tamo jednu frku sa onim, kako se zove onaj pevač, Bojanić. A čemu taj govor, mržnje, piješ jebo papka, bili firči, ja zajebavalo se s budalom, jebo, papak je, pa to smo na početku, papak je gorio od atomske bombe. Naš seba, mislim, ja ne volim to, on je strao po Firću koji je kao Mađar ovo, Fred, kakav on Mađar, Firći, Fred, naš to Mađar, porim tu koga i na kraju kraju sad on veliki ovo, sećaš kad je učenaš, Fred, ne znam da izgovorim. To se zapravo vidim. Naš, to budala, je, i on kao veliki binaser ovo, ono, nešto to, naš, i to je, naš, veliki, šta veliki i mali, ima veliki Srbin i mali Srbin. Ali on je iz moga kraja, veliki... ja ne mogu da pustim. Šta je tvoj kraj? Pa tamo, onaj deo tamo. Bijeljina. Graovo, a on je što sam ja mislim da on tamo iz mog kraja tamo? Ne vidiš da ti to slabo pratiš. A ne znam, ja znam. Nema vez, ne znam, ma nema ja ništa. Ma šalim se, ja se sprdam. Ma jebo budalu, nego nema ja ništa, nego ne volim inače to. Najlakše se mafijati to, to sam ja doživljavao u Sarajevu, onaj majmun, pa ne, meni, hvala Bogu, nisam imao tih problema, ono, imao sam finu raju, finu ekipu, ozbiljne mangupe, pa to, ono, naš, sa tim, najlakše je biti Srbin u Srbiji, Hrvat, u Hrvatskoj, ne znam, Bošnjaku, ovo, pa ti, i dođe sada, pa idi, jarane, tamo, pa mafijaj, tamo ti iđi, pa sve ovo, na, ne razumiješ, što evo, kako, čekaj, potreba. Odakle, mi smo ovde u Beogradu imali. Iz Sarajeva, ako je iz Sarajeva, on, Feđa Štukan, došao ovde čovek u Beograd, došao proteste. Feđa, ba, nešto, to je, ja ne znam šta je, od Feđa je, ja i Feđa smo bili. On glumac isto. Glumac, jeste. To je čovek kome je Bog dao sve prelijep, ja ga znam kao mlađeg, nisam, sad sam ga vidio ovo, sad nešto ovo, kad ga razvlačio po Twitteru, onaj, Feđa je moj dobar drug, jako bio. Pili smo sa što smo, ono, dok smo studirali, ja Feđu Štukana znam kao divnog, dragog, nažalost ne toliko talentovanog, a Bog mi je dao sve lapčina, zna svira klavir, pjeva, svaku curicu je pokupio, ono, lafac bio. I on jedino to šta je ovdje, šta je trenirao da bude samobica i... Ne znam, ne znam neke ja, intervjue počeli da izvlače... Ja ne znam tog čovjeka stvarno kao takvog, on jedino mogao da prenese venerično oboljenje jer on nosilac hepatitisa C je bio, jer je bio dečko na igli. I onaj, ali on uvijek imao, da li on to pravio sam sebi, takvu vrstu reklame, znam da on je stavljao ono na, ima katedrala, Gornja Sarajevska katedrala, ja u Strasmajerovoj, pa je stavljao onaj Isu Hristu kondome na prste, ta da li to bila frka nešto, ono, ničim izazvano, uvijek, nije on rebel, ne mogu da ga tako nazvat, ali ja ne znam, ne znam što je on dolazio vam. Došao bre da revoluciju da isprati. Ne znam, ja znam Feđu tad, nismo se dugovi, on igrao mojim predstavima, sam režirao pa Trainspotting, on je odličan za to, Fred bio na igli, Choose Life, Choose Career, Choose Family, Choose Fancy Suit, and Shoe Kids in the Same Color, znači, igrao bliže, ja režirao bliže, igrao ovog malog,
ono, borio sa njim, ima, ali težak, tvrdi glumac, ovo ono, treba, ne znam kakav je sad, ono, vidim ga radi, vrti, izduje tu neku knjigu, nešto, valjda, kako se bo uvije, djeca s Kolodora zove. Ovaj, znam da mi on, ono, duhovit mi je bio kad se skidao za žutog, pa stara, jebeo, da, stara, punio kurac njega, njegovo skidanje, uzmi u sisava, kažu, kad se skidaš sa žutog, to je svaki, svaki treptaj, to je, onaj, ovo, i onda, ne znam, onaj, kad te pokriju čaršofom, kod da su te pokrili sa željezom, to boli sve, i on je tad na devetom, je valjda spratu živio, i nabavi, donese im se komad žuto. Gram dove da deveti isprat. Kad na, eto, toliko njegovim onaj specijalističkim to ovo, on je specijalac bio snajperista i pa da, bombaš sam ubica. Pa su pronašli, kaže da je imao, ja ne znam, koliko dana je bio u ratištu, pa je pričao. Ja ne znam čovjeka, ja ga znam, igro glumio, studirao. Znaš što je on igro, igro se on izgleda i možda je imao, ne znam, ali Feđu ja znam kao finog, dragog čovjeka s kojim se ja družio, koji je, ona, evo, sad nedavno mi izašla Stani i ustikao sam nas, sad da ću pokazati, evo ga ja i Feđa. Pardon, Feđa i ja i naša draga jedna prijateljica u Herceg Novom, nekad iza rata. Izvin, molim te, sad ću to naći. Važi, važi, važi. Super je slikica. Mi igramo nešto se onaj, lapčno, sve što je, evo nas, vidi nas, hoćemo je, pogledaj.